svoje pisane radove stvaram iz duše jer imam želju i potrebu da svoje emocije prenesem na papir, ističe naša sagovornica. Film Mudrost traume prikazan u Gračanici. Dobrodošli u Kulturni mozaik. Zaljubljenik u pisanu reč, u književnost, u kulturu. Pesnikinja Milica Kostić, moja je sagovornica u emisiji Kulturni mozaik. Milice, hvala što govorite za naš program. Otkud baš ljubav prema pisanoj reči? Pre svega, hvala vama na pozivu i ukazanom poverenju. Otkud ljubav prema poeziji? To se spontano dogodi. Kao što spontano, recimo, u životu, kad krenemo od malih nogu, dok se školujemo i dok smo još osnovci, pa i srednjoškolci, pa ne znamo šta ćemo studirati, i onda spontano zavolimo nešto kroz neke predmete, onda se odlučimo, recimo, da će upravo to biti buduća naša profesija i da ćemo upravo to studirati. Ja sam po struci diplomirani biolog, jer sam od uvek volela i uvek ću voleti, zauvek ću voleti biljke i životinje, i drago mi je da sam to studirala i završila i da sam i radila svoje vremeno u svojoj struci. Ali takođe se i spontano desila ta ljubav prema pisanju, zato što sam ja neko ko je, da malo sada hvalim sebe, svestran. S obzirom na to da sam završila matematičku gimnaziju i matematički fakultet, ja sam prošla kroz sve predmete. Znači, i kroz matematiku, i kroz srpski jezik, razredna mi predavala srpski u gimnaziji. Znači, fokusirana sam bila na sve predmete, kako društvene, tako i jezičke. Nije mi manjkalo čitanje, tako da vremenom se stvorila ta ljubav i ja nikada nisam prestajala da čitam. Pravila jesam pauze zbog svojih obaveza, ali uvek kada sam nailazila na neke romane za koje su mi ljudi govorili da su to sigurno provereno dobri romani, a nekada i ne mora neko da mi kaže, sama pročitam, jer prosto nema knjige koja nema pouku. Svaka knjiga nosi nešto svoje. E onda sam ja vremenom čitajući shvatila da možda mogu i nešto ja da pišem. Za početak to je bila poezija, jer, kažem vam, to se spontano desilo možda eto zato što sam više čitala tih nekih pesama u srednjoj školi, kako epskih, tako i lirskih, tako i ljubavnih. I to je izdominiralo možda da posle moje emocije pretočim upravo u stihove, u poeziju, što kažem opet i više puta sam rekla, što ne znači da se neću oprobati u prozi. Očekujemo dakle to od vas u narednom periodu. Pa u narednom periodu da, ali zaista ne znam kada će biti. Ja sam dobar deo romana napisala. Međutim, prilično sam se tu zapetljala jer sam uvela mnogo likova, to sam već rekla, i svi s strpljenjem očekuju romana, ne znaju zapravo koliko je to teško. Za mene je ono što sam ja napisala, znači, dosta, ali za mene je to samo uvod, s obzirom na sve ono što želim reći u romanu. Tako da će meni možda trebati i cela godina, ako ne i više, da roman završim, jer ne želim da nešto tek tako plasiram. Dve zbirke pesama, koliko su slične, koliko su različite? Ima i sličnosti, ali ima mnogo više razlike. Prva knjiga je mnogo setnija i mnogo, kako bih rekla, i puno puta sam rekla, pratila je taj moj neki blagopoljuljani zdravstveni period života i neke najčešće padove, a ne uspone, tako da prosto pesme nisu mogle bile drugačije. Uvek sam pisala onako kako sam se osjećala. I onda sam nailazila na kritike mojih čitalaca,
zašto tako tužno, nije sve tako tužno, nije sve tako crno, ima nade, nemoj to da pišeš više i tako. Tako da sam osjećala potrebu da se sa drugom knjigom nekako iskupim mojim čitaocima, da se iskupim za ono što sam u prvoj knjizi rekla. Zapravo ne da opravdam ili da opovrgnem ono što sam već rekla. To što je rečeno, rečeno je, to je tada tako bilo. Ali uvek kažu posle kiše dođe sunce i jeste tako. Znači, to su te neke narodne fraze kojih se ja držim i koje su zaista tačne i jeste tako bilo. Jer nije bilo moguće godinu dana ili dve godine biti samo teško, bolno, mistično. Znači, morao je doći taj neki vedri trenutak, vedri dan, jutro koje će svanuti, koje će biti drugačije od svih prethodnih. To se upravo desilo i meni. Ja sam u jednoj ptici pronašla sreću i napisala pesmu o njoj. Ja sam u jednoj slici, Monalizi, pronašla lepotu umetnosti, slikarstva i posvetila pesmu njoj. I onda su te pesme optimističnije, vedrije, gdje sam ja kao umetnik pisac, opisivajući druge umetnosti u stvari, shvatila koliko su te pesme drugačije od onih koje su u prvoj zbirci. I sam naziv druge zbirke, Za bolje sutra, je upravo neko iskupljenje put ka nekom preporodu. Ne kažem da više neće biti setnijih pesama. Da se samo prekrstim i pomolim da loših trenutaka u mom životu više ne bude. Ali te neke situacije kada smo svakog dana, mislim, može da se dogodi trenutak kada smo blago depresivni, nekada i nema razloga za to, ali se jednostavno tako osjećamo. Znači, bit će i takvih pesama, bit će i vedrih pesama. Šta će se dalje dešavati sa mojim pisanjem, ja ne znam. Znam da ću pisati i prozu i poeziju onako kako dolazi, ali sam se sad nešto malo više, to moram da kažem, usredsredila na čitanje. Jer mnogo, dugo zapravo vremenski, duži vremenski period nisam čitala ili sam neke romane ostavljala bukvalno nezavršene. Tako da sam se to preko leta fokusirala i na putovanja i na čitanje i evo, možda ću s jeseni, kad budem imala možda malo više vremena, nastaviti sa pisanjem. Dakle, neka ljubav i obostrane, jel da, i čitanje i pisanje, prosto ne može da se izdvoji šta više volite, ali spomenuli ste i pričali ste o vašim pesmama, zaista koliko je tu istine i koliko je tu iskrenih emocija? Da, svaka moja pesma, kad kažem svaka, zaista mislim na svaku. U prvoj knjizi ih ima 47, u drugoj knjizi 21. Svaka pesma nosi svoju tačnu emociju, moju emociju, onako kako je to zaista bilo, onako kako se to zaista dešavalo. O pesmama o deci, u pesmama o deci, pesmama o prirodi, o ljudima, o okruženju, o mojoj boli, o tome kada sam bila tužna, o tome kada sam bila spremna da se predam prosto, da kažem ja ne mogu više, da izdržim neke stvari. Sve je to u pesmama otkriveno, dakle nije sakriveno. Ima ljudi koji ćute, koji svoj život ćute i ne pričaju nikome. Ja ga pričam i govorim kroz pesme. Ja, tako mi je lakše. Ja to ne delim, podelim možda sa osobama koje su od poverenja. I iznesem, kažem njima kako se osjećam i kako mi je. Ali nekako to najbolje opišem i donesem i olakšam se pritom kada sve to stavim na papir. Kao da je taj papir preuzeo na sebe. I odgovornost, i teret, i prosto izašlo iz mene. Više ne postoji. E sad, ako je sutrašnji dan ponovo takav, monotoničan, nailazi druga pesma, slična takvoj. Međutim, dešava se i ono suprotno, na svu sreću. Da se prosto desi jedan događaj koji ili trenutak koji može da mi ulepša dan i naredne dane i da ovaj pesma dobije
potpuno drugačiju notu i potpuno drugačiji smisao. Dakle, sve pesme, kada ste me pitali, sve pesme su pisane baš u tim trenucima kakva je emocija vladala. Nikada nisam rekla sebi, recimo, kao danas, sedimo vi i ja i ja sada zamislim, večeras ću pisati pesmu o tome i tome. Ne, jer ja ne znam kako ću se večeras osjećati. Ja ne znam šta će večeras biti. Šta će se desiti? Nešto dobro, nešto loše. Možda ću plakati, ne dao Bog. Možda ću se nešto previše zaradovati. I možda ću osjetiti potrebu da baš to stavim na papir. I uvek se dešava, kada jaka emocija vlada, da to obavezno ide na papir. Ukoliko sam ja u mogućnosti tada. Opet kažem, žalim za stihovima koje nisam zapisala, jer sam radeći razne poslove, stihovi su dolazili, ja ih nisam pamtila, evo, nažalost, to se dešava i sada. Rekla sam sebi da to više neću da radim. Da ću uvek imati pri ruci svesku i olovku, makar to bio jedan stih. Ako je dragocen, on mora da se stavi na papir i se ubrzo zaboravi, zato što kad krenu emocije, stihovi idu tako brzo kod mene. Ja sam pojedine pesme pisala za 10 minuta, imaju po 20 i nešto strofa. Zato što su emocije dolazile kao voda. I onda to ne može da se zapamti, to mora da se napiše. Ja svoje pesme ne znam na pamet, nekolicinu znam, ali većinu pesama ne znam, ne znam zaista na pamet, jer teške su. Teške su i za čitanje, teške su i za učenje i mislim da sa punim pravom mogu da kažem da je opravdano to što pesnik ne zna svoju pesmu na pamet. Milice, emotivno pišete sa puno emocija, ali šta volite da čitate? Klasike. Klasike i, opet kažem, meni je razredna u gimnaziji predavala srpski jezik. Pa je ona tako nas malo štedela ponekad, jer smo mi bili matematičko odeljenje i onda smo više bili usredsređeni na matematiku, hemiju, znači na fiziku, na biologiju, na prirodne predmete. I onda smo te neke lektire, najosnovnije koje smo trebali da pročitamo. Sećam se da sam Zločin i kaznu, Anu Karenjinu i tako neke sigurno čitala, ali onda kad sam završila gimnaziju i fakultet, mene pomalo počela da grize savest, što ja izašla sam iz gimnazija, nisam recimo pročitala Braću Karamazove, nisam pročitala Tihi Don, nisam pročitala Rat i mir. Mislim, prosto, bili smo nekako ne pošteđeni toga, nego nam se nekako gledalo kroz prste. Tako da sam ja evo sada fokusirana na klasike. Sada upravo čitam Braću Karamazove i po prvi put. I oduševljena sam naravno. I to je to. Volim trilere. Ne ljubavne, nikada. Volim, imam razloga nego, zato što to mene podsjeća na ove klasične bestsellere. Romane koje se prosto pišu svakog dana. Mislim, ne ponižavam nikog i ne govorim da je to bezvredno. Ali to nešto tako mogu ja da napišem u jednom dahu. Ali gledam da se fokusiram na one trilere, na neke životne drame gdje su upravo iznete i neke životne nedaće ljudske i borba čovekova za život, kroz život, borba sa ljudima, sa okolinom, jednostavno borba sa životom. Tako da, učlanjena u biblioteci uvek ili na njihovu sugestiju ili na ovako na svoj osjećaj izaberem šta ću da uzmem i tako, jer oni pitaju šta želite, naravno, ja kažem, od tih ljubavnih bestsellera ja ne znam koliko ih imam kući. Svi su oni lepi na svoj način, ali su svi nekako slični. Ja kažem, upravo volim nešto malo drugačije. Ima li prostora ovde za umetnika da stvara, da piše? Ako mene pitate lično za moj prostor u mojoj porodici, to je teško zaista. Pored petoro dece, uvek se svi pitaju kako to postižem i kako to radim. Pesme pišem i dok su budni, i kad su nemirni, i dok oni pišu svoje domaće zadatke. Znači, kad meni nailaze stihovi, ja ih tada stavljam na papir. Kažem, ukoliko stignem, ukoliko samo meni drugo nešto ne spreči, da te stihove ne stavim na papir. A onda, uveče kada legnu, onda to mora lepo da se pročita, da se odradi lepo rima,
jer sve moje pesme imaju rimu i da se odredi lektura. Ja sama i sebi uvek radim lekturu. Naravno, moje knjige su prošle stručnu lekturu, ali volim da izlekturišem pesme. Pesme koje objavim javno na Facebooku uvek moraju da budu gramatički potpuno tačne. Hvala Bogu, imam, eto, i time mogu da se pohvalim da gramatiku srpskog jezika odlično poznajem, pa mi nikad niko nije, ni barem u komentaru stavio da sam nešto pogrešila i da sam ja uvidjela neku grešku da sam nešto pogrešila. Da li ste perfekcionista? Niko u svom radu ne može da bude. Perfekcionista je reč veoma, veoma širokog spektra. Biti perfekcionista je, mislim, nešto što danas više ne postoji. Jer čovek, makoliko se trudio, uvek može da mu nešto manjka. Sećam se, evo sa studija, mogu reći, recimo, kako su, dok sam presovala biljke. To mi je sada palo na pamet, pa ću to ispričati. Jer i to je deo mog posla, moje struke. Svi su govorili kakav si ti perfekcionista. Svaki listić mora da bude ispresovan lepo. 440 biljaka u herbarijumu u to vreme 2011. godine. Kako je to sve lepo, kako pravi perfekcionista. Ljudi tako biraju te neke, to su za mene teške reči. Zato što perfekcionista je ili na primjer, kako da kažem, je nešto što obuhvata, znači da smo mi neko ko u potpunosti dok radimo ništa ne grešimo. Ili se trudimo da ne grešimo. Pa trudimo se da ne grešimo, ali negdje moramo da pogrešimo. Nema tog čoveka koji u nečemu ne greši. Znači, ja mogu da kažem, perfektno sam danas odradila to i to. Kad bi neko drugi koji je od mene stručniji i bolji za to nešto, za bilo kakav drugi posao, malo to bolje pogledao, sigurno bi našao neku grešku. Tako da, ja ni nakon prve knjige, kad su me pitali da li smatram sebe umetnikom, ja sam rekla ne. Mislim, umetnik je za mene Dostojevski. Umetnik je za mene Milan Rakić, umetnik je Aleksa Šantić, Ivo Andrić, naš Nobelovac. Čak i nakon druge pesme, kažem, ne smatram sebe umetnikom. Jesam ka tom putu da postanem umetnik, ali to ću reći tek kada iza sebe budem možda imala jedno 7-8 ovakvih knjiga, bilo poezije ili proze. Za sada je previše sa moje strane da kažem da sam ja perfekcionista. Radim i trudim se i uvek idem ka boljem i volim da to bude lepo, da to bude stručno, da to bude čitko, pitko za čitanje, prilagođeno svim uzrastima, da se tih pesama nikada ne stidim, da se sa svim svojim pesmama ponosim i da sa sigurnošću mogu da ih plasiram u javnost, da ih objavim i da očekujem kritike. Ali nikada, nikada zaista nisam smatrala to je perfektno. Jer uvek od perfektnog postoji i ono perfektno. Dobro. Milice, evo moram još i da vas pitam. Svakako, dakle, kultura je nešto što vas ispunjava, što vas čini srećnom, ispunjenom. Volite pisanu reč, volite književnost. Koja bi bila poruka za mlade ljude koji također vole ovo što vi volite, ali nekako se nisu još ohrabrili da sve to stave na papir? To vaše pitanje sada meni nekako zvuči kao više pitanja. Ali eto da ne bih dužila, kultura je reč širokog spektra. Zaista. Biti kulturan, ja to moram zaista da kažem, biti kulturan uopšte ne znači biti obrazovan. Moja baka je 33. godište. Ona je žena koja je rođena pre Drugog svetskog rata. Nepismena, da tako kažem. Žena koja ima možda, ne znam, nisam sigurna, 4 razreda osnovne škole. Izuzetno kulturna. I koja govori bolje nego većina njih koji su završili onako, kako bi mladi rekli, pod znacima navoda, fakultete.
koji se danas završavaju. Dakle, biti obrazovan ne znači biti kulturan. Pa jedno dete koje mene sretne u vrtiću, kad ja ostavljam moje dete, koje ima isto toliko godina kao moja Lenka, 4 godine, i prođe pored mene i kaže dobro jutro, ono nema osnovnu školu, ono nema srednju školu, nema fakultet, ali zna da kaže dobro jutro. To je nešto što dolazi kao kućno vaspitanje. Znači, kultura nema veze sa obrazovanjem. Kulturu kasnije nadograđujemo, obogaćujemo, ako rešimo da se malo više obrazujemo, i onda zaista možemo da budemo onako svestrani. Ali biti kulturan, ponavljam, opet ne znači biti potpuno obrazovan. Kultura je reći na ulici dobar dan, reći hvala, izviniti se, upotrebiti one najosnovnije reči, dobar dan, doviđenja, razumemo se šta hoću da kažem. E sad ovo drugo što ste me pitali, za mlade umetnike. Niko ne treba da se plaši da piše ono što misli i što osjeća. Ja ću spomenuti jednog mladog umetnika, Aleksu Perića, sa kojim sam imala zadovoljstvo da zajedno budemo na promociji moje prve knjige Ponio prašnjav sneg u Mitrovici. On je dosta mlađi od mene, pa ja imam 37, on možda ima 25-6 godina, možda čak i mlađi, koji je napisao knjigu Perspektiva. To je nešto izuzetno. Perspektiva, mislim, iz njegovog ugla gledano na razne neke, ne mogu sada se setiti potpuno čitavog sadržaja knjige, ali perspektiva, šta on doživlja, šta smatra on pod pojmom perspektiva. Dakle, mladima ne treba da bude nikako prepreka to šta će reći drugi, ako smatraju da će društvo osporavati to što oni rade, ne treba to iznositi u društvo. Ne mora danas moja ćera, ako reši da ide mojim stopama i da piše pesme, da se svima hvali, ja pišem pesme. Jer će on, ima takve dece koje će prosto pokvariti volju i reći, ma, ti znaš to da radiš, ne znaš ti to da radiš. I ja sam ćutala dok sam pisala. Pa znate koliko je vremena trebalo? Meni je trebalo, ne znam, 2-3 godine da ja napišem sve ove pesme. I onda, ima i još ih ima, ali nisu sve stavljene u prvu zbirku. Nisu ni u drugu, ja zaista ne znam iz kojih razloga. Valjda tako ostale su, ili sam ja bila malo nemerna, pa u drugu knjigu su mogle da uđu. Bili smo ograničeni na broj strana, e sada se sećam, zbog toga. Nikako ne sme da se skriva emocija. I čovjek treba da se vodi onim što zaista osjeća, dakle, mladi ljudi, pošto je pitanje o njima, da pišu ono što osjećaju, da ako su rodoljubi, pišu o mestu u kome su rođeni, pišu o dešavanjima čiji su svedoci, pišu upravo o ovim dešavanjima koje se dešavaju ovih dana. Jer to piše ne samo pesmu, to piše istoriju. Ja, nažalost, nemam ni jednu rodoljubivu pesmu. Ne mogu da pišem mnogo o ovim prostorima, zato što nisam ovdje rođena. Ja sam rođena Nišlika. I onda kada su me pitali da li sam pisala o Kosovu i tako, ja sam rekla, oprostite, ja to znam samo iz istorije. I nešto što sam čula, ja sam ovdje od pre 10 godina došla. Tako da nisam dovoljno kompetentna da pišem o ovim prostorima. Ali deca i mladi ljudi koji su svedoci kako je izgledalo bombardovanje, recimo, na ovim prostorima. Mislim, ne sugerišem sada da pišu, ali kad kažem rodoljubive pesme, slobodno mogu pisati o tome što se tada dešavalo, jer su oni verni svedoci toga. Prve ljubavi, u isto vreme smo rekli, o prvoj ljubavi mogu pisati. Ako ne možeš da saopštiš da si u nekog zaljubljena ili zaljubljen, napiši pesmu. Jednog dana će se možda ta osoba kroz pesmu prepoznati i shvatit će kroz godinu, dve, koliko si je ti voleo ili volela, jer je pesma posvećena baš njoj. Prepoznaće se jednostavno. Piši o porodici, piši o okolini, piši o svemu onome što je u tebi, što ne možeš da kažeš, a što smatraš
što smatraš, što si potpuno siguran da papir može da istrpi, da podnese. Jer naša tačnost i naša istinitost i naša istrajnost u tome što pišemo i što zaista osjećamo ne može da bude bezvredna i nikada neće biti bezvredna. I uopšte ne znači da pesma mora da ima rimu. To može da bude jedan tekst. Ja sam nailazila na mnoge pesme koje su samo nizali se stihovi, nisu čak odvajane ni strofe, a pesme su bile izuzetne. Dakle, pišite ono što osjećate, nećete pogrešiti nikako. Ne morate to da rimujete ako ne možete, ne morate to da odvajete na strofe. Neka samo to bude tačno, a o tom potom za lekturu i za neke stručnije stvari postoje ljudi koji će to srediti. Tako. Milice, hvala vam na ovom razgovoru. U Domu kulture u Gračanici održana je projekcija dokumentarnog filma Mudrost traume doktora Gaboa Matea. Projekcija filma organizovana je u okviru programa Podrška ne perfekcija u saradnji Doma kulture Gračanica i Fondacije Novak Đoković. Because in 30 years or more of medical practice and of addiction medicine, what I found was that the common template for virtually all afflictions, mental illness, physical disease is in fact trauma. Trauma nije ono što vam se dešava. Trauma je ono što se dešava u vama kao rezultat onoga što prolazite, smatra dr. Gabor Mate. When we realize that our traumatic response is an imprint. U filmu Mudrosti i traume gledaoci putuju sa lekarom, autorom istoimenog bestsellera i dobitnika Ordena Kanade, doktorom Gaboom Mateom, kako bi istražili zašto se ljudi suočavaju sa povećanim brojem psihičkih poremećaja i hroničnim bolestima. Ovo je filmsko putovanje sa čovekom koji je svoj život posvetio razumevanju veze između bolesti, zavisnosti, traume i društva u kom živimo, navode organizatori. Svakako film je. Ne može da ostavi čoveka ravnodušnim. Emocije se još uvek nisu slegli. To nije samo moja reakcija, to je reakcija ljudi koji su gledali film. Tako da mislim da smo pogodili sa projekcijom ovog filma. Gledaoci su nam preneli različite doživlje ovog dokumentarnog filma koji je sinoć prikazan u Gračanici. Zaista mi se dopalo, velikim sam utiskom same teme i svega toga i vrlo sam sretna da su Fondacija Đoković, mislim, emotivna sam, mnogo sam im zahvalna da su nam omogućili tako nešto da pogledamo. Sa veoma jakim životnim porukama, kako iz, zapravo za sve generacije, počevši od onih, da kažem, negde srednjoškolaca, pa preko nas i do starih generacija. Jako, jako dobar i poučan film. Dokumentarac je veoma poučan i mislim da je pokazao veliku povezanost između nas kao ličnosti sa samim sobom prvo, pa onda sa celim svetom i kakvi treba da budemo zaista. Film su do sada mogli da pogledaju gledaoci u 24 gradova širom sveta. Istovremeno održano je 40 projekcija i 7 panel diskusija posvećenih filmu Mudrost traume doktora Gaboa Matea. Pratili ste još jedno izdanje emisije Kulturni mozaik. Sa novim aktuelnostima iz sveta kulture vidimo se za 7 dana.